dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas, kao što vidite, snimamo Minecraft i desilo se sad jedna najveća stvar što sam ubio Ender Dragona u survivalu. Naravno, ne idem, nikad nisam išao u kreativ. Nemojte to da pitate jer nikad nisam išao u kreativ. Ovo sam se sam izgradio. Evo, vidite, 67 levela od Ender Dragona kad sam ga ubio. Sve sam istražio. Ljudi, tad sam bio u nekim gostima. Hteo sam da snimam, ali rekao glupo mi ono, kod nekoga da snimam tamo. Znate na šta mislim. E, sad ću da vam pokažem, tad se sve desilo. Bam! To sam ono na brzaka napravio, rekao, eto da stoji tu. Onda sam napravio šunker boks. Vidite. Dobro. Onda. Ne znam šta sam još. Sačekaj, sve standardno. Da, i ono sam. Sačekaj, da sam. Moram dodati dole prozore. Evo, naše farmice. Baš dobro radi, baš dobar posao. Pravim šta god mogu. Ljudi, pošto ja imam PlayStation, ja isto igram neko preživljavanje na PlayStationu Minecraft. Jer bukvalno, što da ne, i na, da imam na telefonu i na Minecraft, i na, ču mene na Minecraftu, i na ovom. I na ovom. Kako se brezove? PlayStation, dobro. Kako se zaboravio tako? Isto je mod. Dobro. Imamo ne dosta hrane, onog mesa imam, a imam i ovoga, tako da je ono super. E, napravit ću ovdje častove za ovaj vid, jer mi ono ne treba ne jede, to je sve. Ljudi, napravio sam nekoliko gold papeta, tumila papeta, gold carrota, jedna najbolja hrana u Minecraftu, ako ne znate, najbolja hrana u Minecraftu. Tako da, ako imate malo ovih gold nuggetsa i ovih carrota, slobodno spojite ih, jer šta bi jeli carrote odvojeno, kad je to najbolja hrana. Vidite, napravio sam i ovo za elytru, da, to nisam pokazala, elytru imam, sad da je skinem, jer šta će mi. Dobro. E, danas ćemo da malo istražujemo nether. Nether. I vidite šta sam stavio na pickaxe silk touch. Dobro, ljudi, slučajno sam pritisnuo zaustavi snimak, tako da ću ga malo odvojiti od jumpa. A ne, opet ne prilu. Ja nisam ni video da je tu creeper. Dođi vamo. Dođi. Tako, iz dva hita ubijem ga. Dobro. Gore se ništa nije menjalo. Ma kako se nije menjalo? Prvo što mi je ovdje tri puta pukao neki kri... Uuu, pa to ne puca. Sačekaj da te ja ubijem svoj... On će mene da ubije, on će mene...
Au! Jedi, jedi, jedi! Pa jedi, što se dešava? Morat sad malo da pojedem patite. Ne, on je full, brate, armor. Brate. Kako mi je ovako? Dobro, imamo gold, to ti treba za nether. Pola skrčeta. Oh my god. Dobro. Čekajte, ovdje sam napravio neki put da se penim. Ako baš ne mogu okolo da idem. Gdje sad? Učinilo mi se onaj, kako se zove, ova lijana. Dobro, opa, opa. Čuje tebe. Znači, samo da vam kažem, Mirko umro, Mirko umro, Mirko je umro. Znači, ja, dede, nisam zatvorio vrata, ali nisam zatvorio vrata, mi je skočio odavlje. Glupan. Glupan, glupan. Ali sam uradio ovo. Ovo. Ovca koja se zove... Jeb. E sad, da vam otkrijem, reći ću, šta hakuješ u nekim si modovima, nisam u modovima. Samo vam treba, znači samo vam treba anvil, name tag i ovca. Znači uzete ovcu, bilo gdje stavite, zatvorite, upišete nam name tag J, E, B, donja crta i stavite na nju. Počet će da svetli, evo ovako. Samo da uzmem, daj hrane, normalne, da imam jaču hranu. Znači te ovce jeba. E, ajmo odavde da probamo elytron. Ne! Neću niti da mi upre. Elytra, evo je. Tako brutalno izgleda kad stavite ovako na skin. Znači šta sam skontao? Sa elytrom se morate zaletiti da bi skočili. Čovete! Čovete, nisam uspio. Ajmo u nether, jer nam je to cilj. Ču mene to cilj, šta sam sad rekao. Dobro, stavit ćemo ovu. Ovo će mi sve da pukne. Ovo će sve da pukne. Evo vidite golden carrot. Što mi se nije... Gdje šta? Tu moram kod kuće da imam neki armor. Nemam. Kako nemam? Da li me znaš da nemam nikakva barna? Ne, nemam. Ne, nemam. Dobro. E, možda imam, imam. Znam da imam. Dobro. Izvinite. Sačekajte. Evo, samo da uzmem. Najbolje je ovako kad imate silk touch i ovaj. Jer možete tu da stavite puno ono stvari, a samo ti jednu uzmi u inventoriju. Jer trebate samo silk touch za to. Dobro.
Ništa nisam istraživao posebno. Nismo išli na desnu stranu. To znam da nismo išli na desnu stranu. Dobro, umalo. Moram ovo čitavo da popu... Mislim da mogu sad čitavo. Ali... Mislim, mogu, ali treba mi dugo. Ja ne volim da radim dugo neke... Ne, glupe stvari koje mi, mislim, to će mi značiti, ali kako da objasnim na kuta. Nisam ponjela ni jedan blok. E, kakav sam kralj. Imam bar neki pikeks. Pikeksa. Imam breaking ovaj, tako da ću uzeti. To, to, da, to sam dobila. Hvala. Idemo lagano do kraja. Sam da ne padnem. Ne! Ljudi, da ja nemam keep inventory, znate šta bi meni bilo? Bože, sačuvaj. Sad valja naći plankova. Koliki plankova? Treba meni kobus. Još nisam to napravio da otvorim. 6 kobuzdana. Ma predi. Ovo je epizoda, ljudi. 7 ili 8? Ja mislim da je 7. Ne znam. Znači sad moramo da budemo skroz pažljivi. Možda da idem preko one kao brda. Dobro, okrijem. Dobro ljudi, malo mi je memorije, još nisam nabavio karticu. Tako da bi trebao ovih dana, pa sam malo očistio od prošlog videa, nisam očistio. Naravno. Moram da se sklonim odavde. Kako se popet gore, ljudi moji. Ili ja imam armu? Imam. Samo ne smijem pred njima gol da kopam. Tako da... možda samo da se tradujem sa njima. Hoćeš malo? Da ti, hoćeš malo golda. Dva. Suza. Jesu ga smotani. Gledaj. Oti. Eto. A da će neko... Da li ću ja uspjeti sa njima da se trejdujem? To jedan je video, evo ga, ti jesi, hoćeš nešto dati, hoćeš nešto dobro dati. Idemo da šta će mi? A možda, može i treba. Baš me zanima šta će mi ovaj dati. Ou, ba nije ni loše, nije ni loše. A nije ni dobro nešto. Sad, thank you, hvala. Samo ću uzeti malo levela. Jer što da ne budemo... Ajde dođemo na ovom videu 70. level i da ugasim snimanje, ali valjda to da dođeš. Vidim neki putić.
ovu stvar koja je bila jako jako važna. Tako da dalje bi sada zadržavanje po meni. Ništa. Ništa, dobro ljudi, ovdje ćete završiti ovaj video. Ako vam se svidio video, lajkujte ga, subscribe se na moj YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikaciju, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!